stavili bismo pojedine medije u neravnopravni položaj, prvo zato što mnogi od ovih medija koji su konkurisali, imajući u vidu da su bila tri kruga rada te komisije, zbog kratkog vremena nisu uspeli da svoje projekte realizuju kako treba i neće ni uspeti da ih realizuju u vremenu koje stoji, a prvenstveno zbog toga što ne bi bili u mogućnosti, imajući u vidu ako bi produžili ovaj rok, i ako bi produžili ovaj rok da konkurišu u januaru mesecu, imaju, obzirom da ni ovaj konkurs, odnosno ne bi mogli da dostave ni narativni ni finansijski izveštaj o sprovedenim projektnim aktivnostima za ovu odluku o raspodeli sredstava za medije. Tako da je to naš predlog da se u 2018. godini krene u januaru mesecu i da ta sredstva budu pravedno i pravično raspoređena svim medijima, da svi mogu i da imaju vremena da konkurišu sa dobrim projektima i da te projekte realizuju u skladu sa vremenskim periodima u kojima u konkursnoj dokumentaciji i sami kažu da trebaju da budu ostvareni, tako da predlog je da se ovo rešenje, odnosno predlog je da se rešenje ne prihvati. Predlog za raspodelu sredstava komisije ne prihvati.